sveštali smo kapelu i trenutno u toku je prva liturgija. Znači je više struki, znači ova kapela Sveti Kozmi i Damjan pruža po meni prisustvo Svetog Kozmi i Damjana, inače lekara bez saverenika koji je lekarska slava, da budu među nama i da pomognu našim lekarima i našim zdravstvenim radnicima da pružaju što bolje, što kvalitetnije u nego i pomoć našim bolesnim ljudima, a da također svojim prisustvom pomognu bolesnicima svoje muke i svoje rane što pre izleče i da se kući što pre vrate zdravi. Znači, uz ono što mi kažemo medicina, da ovo danas će biti prisutno ono tradicionalno, odnosno duhovna strana koja je svima nama potrebna, jer svi znamo da je u osnovu mnogih stvari mir i stabilnost duha i, što bi ja rekao, normalno ponašanje. Nadamo se da ćemo se vratiti umerenosti i da ćemo na taj način i prevenirati mnoge bolesti, a ovdje ćemo imati mogućnost da sveštena lica našim bolesnicima i čitaju molitve za zdravlje i pruže i ispovesti i pričasti sve ono što je njima potrebno da u toku boravka u bolnici imaju.